Pozdravljam unučići. U jednom od prethodnih videa pokazao sam vam kako možete napraviti smesu za instant čorbicu od gljiva. A danas ćemo skuvati čorbicu od te smese, odnosno od tog pripremljenog praha, pa da vidimo kako to ide i kako će biti kada se skuva. Obzirom da sam sam i kuvam samo za sebe, skuvat ću samo pola litre čorbice. To znači da ćemo u pola litre vode staviti 5 kafenih kašičica praha, odnosno instant praha za čorbicu od gljiva. Krećemo. Izmerimo pola litre vode. Od pola litre vode ćemo u ovu šoljicu sipati samo malo. Izmerit ćemo 5 kašičica. 1, 2, 3, 4, 5. To je dovoljno. Ovo zatvaramo, sklanjamo. Ovu smesu sada mešamo dok potpuno ne nestanu grudvice. Znači ovako, grudvica više nema. Stavljamo ostatak vode da zavri. Kada zavri, ovu smešu ćemo ubaciti u vodu, smanjiti temperaturu na grejnoj ploči i kuvat ćemo od 20 do 25 minuta na laganoj vatri. Posle 25 minuta skidamo čorbicu sa vatre i možemo je poslužiti. Ovako, obzirom da se radi o maloj količini, stavit ćemo malu šerpicu, ostatak od one vode koju smo odvadili sipamo u i krećemo sa kuvanjem. Obzirom da ja koristim indukcijnu ploču, ta količina vode će jako brzo da zavri, znači bukvalno je potrebno nekoliko sekundi, evo kao što vidite vrenje polako već kreće. Kao što vidite vrenje već kreće, polako ćemo sipati ovu razmućenu masu u čorbicu. Gledat ćemo da ispadne sve. Ako hoćete možete staviti malo više vode. Lakše onda samo iscuri, ne morate ovako grebati kao ja. Sada je bitno da se konstantno meša. Vidjet ćete, čim ova smesa zajedno sa vodom počne da vri, pojavit će se pena. Kada se pojavi pena, smanjit ćemo temperaturu. Evo vrenje počinje. Znači smanjit ćemo temperaturu na sasvim laganu vatru. Uz neprestano mešanje. U jednom momentu pena će ukuvati i više se neće pojavljivati. Tada više nema potrebe za konstantnim mešanjem. Smanjit ćemo još malo. Nakon 20 minuta kuvanja, ono što ja volim da uradim, ali nije obavezno, jeste da stavim kiselu pavlaku. Moja baba je stavljala u čorbice od gljiva jabukovo sirće. Znači može i to. Meni se više sviđa sa kiselom pavlakom. Koristim, na primjer, ovo. Onda nestanu grudvice pavlake ako koristimo žičanu utilicu. Na ovaj način. To je za one kojima smetaju grudvice pavlake. Meni inače ne smeta. Dragi unučići, to bi bilo to. Ja volim da čorbice jedem iz činije. Ono što ja koristim i što
sam jeo u detinjstvu kod moje babe jesu ove kuglice. U Sloveniji su se nekada zvale zlate kroglice. Kao zamenu možete da koristite krotone, odnosno sitno isečene kockice hleba koje ste prepekli. Ajde da probamo. Čorbica je perfektna, odlično. Unučići prijatno, pa se vidimo u nekom drugom videu za neko drugo jelo.